Svi spomnili, jesu. Dobro, već Je. trećeg ja sam vidio, rekao ja, ovo bit će sranio. Pajba lijevo. Ljudi znači, ja su ću lijevo. Snajpat prema vlaku, jer bo će netko već biti na vlaku. Ljudi su na krovu ove zgrade, vidim ih. Tu. Enemy here. Znači. Skinuo sam mu tri prosa. Srušio sam ga. Ubio ga. Ćemo i rašati. Bravo. Amo raša šta sad? Pa, ajmo. Ha, dobro. Evo, kad kaže, nema razmišljanja, dečki. Ide se i ma, boje. Nema to. Jedan je liv otiša. Mhm, vidim pa je bolje evo. Ide jedan kroz kuću. Ja idem kroz teren, otvoren, ja nek sam najslabiji. Uviš, ako me ulove, ulove me. Evo, vidim ga. S druge strane. Deda, prošao si kraj njega, on te samo gleda. To je mene ubio, u dresu je plao bijelom. Samo ti pucaj po njemu, jebao mene. Ja mislim da njim bi se ovo bojio. Deda, deda, ulepi! Pa. Ah! To. Bravo, deda. Bravo, bravo, dečki, sve kutu je čekao u kutu. Da smo obojica ušli, obojicu bi nas. Bravo, bravo, bravo. I dobit ću triplet njegov. Bravo. Da, ne, nećemo upisani.